Dobar dan, ćao svima ili kako god se kome dopada. Mnogi su vjerojatno pomislili da ću da odustanem od ovoga, ali eto mene opet, ne lezi vraže, đavo nikad ne spava. Šalim se. Prošli put sam pričala o šminkanju, o tim nekim stvarima koje su vezane manje više isključivo za žene, ali ovog puta ću malo da vam se posvetim i vama, gospodo, tako da ova tema će biti podjednako interesantna i za žene i za muškarce. To je mašina za sudove, oprostite mi ove zvukove u pozadini. Ja sam prosto multipraktik žena, pa dok ja snimam video, sudovi se peru. Ono što ste me vrlo često pitali to je kako sam skinula kilograme, pošto, mislim, ko prati moju karijeru zna da sam nekad imala problema. Odnosno, nisu to bili neki veliki problemi, to je uvek bilo nekih 5 kila, onih najtežih 5 kila. Tih 5 kila je, čini mi se da sam imala 25 da bi mi bilo lakše. Ja sam prosto uvek bila zadovoljna s sobom jer to negdje ide iznutra, ali sam eto devica u horoskopu pa volim tako ta savršenstva. Nije to jednostavna borba, dugo sam se ja borila sa time. Prosto gurman sam, volim da jedem, volim da popijem dobro vino. Vrlo je meni bilo teško nekako u životu da se odreknem tih nekih stvari, tih nekih lepih i kaloričnih stvari koje volim da jedem. Najviše naime imam problem sa obiljenim hidratima kao i svi uglavnom. Testa, slatkiši manje više, ono što sam starija sve manje. Ali testa, nekako hleb, obrok bez hleba, kad vidim vruće testo, meni je to prosto ne može ništa da mi zameni. Taj hleb me je kroz život skupo koštao i stalno me je pratio. Tako da dok se nisam njega odrekla, da vam kažem iskreno, nije to neka tajna, morate da se odreknete testenina, hleba, šećera i tako dalje, ali nije samo to u pitanju, morate znati kako da jedete. Ja uvek kažem nakon ovog mog dosadašnjeg iskustva sa ishranom i sa gubljenjem kila, da je 70% ishrana i 30% trening. Tako da trening bez ishrane vam ljudi ne vredi ništa. Nakon što sam napunila 30 godina, osvestila sam u stvari i šta jedem i koliko se krećem i da li treba da se bavim sportom i kakvim sportom i koliko. Tako da sam oko 30. 32. 3. možda, ajde recimo, počela da idem u teretanu. Volela sam da dižem teško, to mi je bilo nekako najlakše, kako paradoks teško, najlakše. A uvek sam zapravo mrzela kardio i mrzela sam trčanje. Sve moguće vrste kardio treninga nikad nisam volela. Imala sam napade panike od tog prejakog pulsa, ali kardio je neizbježan i neophodan ukoliko želite da sagorite masti. Isto koliko i jačanje mišića, dakle to je, što se toga tiče, to je 50-50. Do sadašnje iskustva sam naučila da ne treba mešati kardio i vežbe snage. Dakle, ako jedan dan radite kardio, nemojte taj dan raditi vežbe snage i obrnuto. To mi je skoro trener otkrio tajnu jer kao eto nema efekta. Ukoliko se recimo rade i vežbe snage i onda se ode i napravi se pola sata, sat vremena kardija. Krenula sam da vežbam, krenula sam u teretanu, preoblikovala sam svoje telo, moram da priznam tada, tih par godina koliko sam bila redovno u teretani, što sam 3-4 puta nedeljno. I u jednom periodu sam se hranila, dakle pratila sam tu ishranu koju mi je dao tadašnji trener i to je imalo efekta. Uvijek se đavo vraća po svoje, tako da sam ja vrlo brzo vratila te kilograme kada sam počela opet normalno da jedem, odnosno normalno ono što je meni normalno. To je, mislim, svakodnevni unos ugljenih hidrata, što prosto mi koji nismo obdareni tim nadljudskim metabolizmom da možemo da jedemo sve i da nam se to ne vidi, vratit ćemo sve kile. Tako da ono što je meni kroz cijelo ovo moje dosadašnje iskustvo sa raznim dijetama, režimima, sve što sam probala sam sve. Verujte mi da sam probala sve. Onaj protekal i ne znam, imalo je to negde isto neki efekat, ali nije to bilo. To se sve brzo vrati. Poenta je da se potpuno promene navike u ishrani. Dakle, ja sam to negde počela tek skoro da menjam, a to se desilo kada sam otišla sam na neke pretrage hormonske, ovako, onako, kod jedne od naših najboljih endokrinologa, doktorke Svetlane Vujović, ko zna, znaće ko je doktorka Svetlana,
Tako da ona mi je dala da odradim nekakve analize, svakakve nekakve analize krvi, između ostalog i hormone i kako mi se ponaša insulin. I došli smo do nekog zaključka da sam ja imala neko stanje takozvane predinsulinske rezistencije u kombinaciji sa policističnim jajnicima i sve to što ide taj sindrom novog doba koji ranije niko nije otkrivao, ali sad postoji i uglavnom ima tu meni to logike, zato što sam ja, ta predinsulinska rezistencija se manifestuje uglavnom tako što imamo te neke nekontrolisane napade za šećerom, što sam ja kroz život uvek imala. Dakle, prepisala mi je suplemente i posle toga mi je rekla da uz uzimanje tih suplemenata, koji služe za regulisanje tog insulina nakon ručka i večere, da obavezno se pridržavam režima ishrane. Ona je to meni na brzinu objasnila šta treba i kako treba, naravno to ne može na brzinu da se objasni. I ja sam u tom trenutku poželjela da se obratim Ani Petrović, koja je, da kažem, hvaljena sa svih strana, bar oko mene, ono što sam ja čula i videla. Ona mi je dala taj neki moj personalizovani jelovnik kog sam morala striktno da se pridržavam. Dakle, nema improvizacije. Striktno. Bez bilo kakvih odstupanja, pa mogu sad malo to... Ne može ništa. 3,5 sata da bude minimalni razmak između obroka. Posle ću vam snimiti malo kako je prilike izgleda moj jelovnik za jedan dan. Naravno, najbolje bi bilo ko od vas ima problem da se obrati direktno nutricionisti, jer to je uvijek najbolje rešenje. Kod nje ništa nije isključeno u tom režimu ishrane. Nije isključeno ni voće, ni po neko parče hleba, mada je to parče hleba isključivo ujutru za doručak. To mora biti taj neki integralni hleb koji se posebno pravi. Uglavnom, večera je jako lagana. Poenta je da nikada niste gladni, da uvek imate velike količine hrane. Dakle, imate tipa 300 grama, recimo, mesa koje jede meso ili ribe za ručak i ogromnu činiju salate, što veća to bolja. Za večeru je otprilike pola te porcije, mada je to raznovrsno, nikada to nije isto ručak i večera, ali hoću da vam objasnim negde otprilike količinski. Pridržavajući se njenog tog režima, u tom trenutku, a to se desilo prošle godine, dakle ja sam ovog leta, da kažem, ajde, prvi put bila zadovoljna sobom, kad iskinem u kupaći, skroz zadovoljna. Došla sam na 68 kila koliko sam tada imala, to je bilo puno za mene, na 61 kilo, što je meni, da kažem, ajde, mnogi su mi govorili da sam bila premršava, ali meni je to bilo fenomenalno. Ja sam se osjećala kao leptirić i vratila bi se sutra na tu kilažu. Sad trenutno imam oko 64 i mislim da ću da idem na 62-ku. To mi je negde okej. Vrate se te kile, ali nikad se ne vrate u potpunosti i još plus kao na ostalim režimima da dobijete još dodatnu kilažu ekstra na kraju. Vrlo ima smisla, vrlo je delotvorno. Pre svega, taj režim vas uči kako da trajno promenite način na koji kuvate. Dakle, nema prženja na ulju, sve može da se ispeče u rerni i sve može da se izdinsta na vodi i podjednako bude lepo kada se na kraju jela doda kašika ulja. To su te neke pogrešne navike koje smo negde svi mi, većina nas imali kroz ceo život. Ja sam čitav život pržila stvari, tako da što se toga tiče kod gubljenja kilograma nema improvizacije, to je poenta čitave priče i naravno onih 30%, što je jako bitno, je sport. Ja sam neko ko mora uvek samog sebe da animira što se tiče sporta, dakle ne mogu čitav život jedno te isto. Moram prosto da menjam nekada na određen vremenski period, moram da promenim vrstu sporta kojim se bavim. Potpuno, recimo, u jednom periodu se bavim fitnessom i dižem tegove, u sledećem periodu idem na jogu, znači moram nešto novo sebi da dam kao opciju da bi ostala u formi i da bi se bavila kontinuirano sportom, jer mi dosadi. Da, radila sam sa trenerom, to mi je super stvar, dakle nije mi poenta da ja ne znam šta treba da radim tokom svog jednog treninga, nego prosto neko da me maltretira i neko da mi zada konkretan zadatak, aj sad ovo, aj sad ono, ovoliko ponavljanja, nema odustajanja i tako dalje i tako bliže. Rad sa trenerom mi je uvek interesantan, mada sad
kada sam u Francuskoj, kad nisam u Beogradu, ovde mi je i nemam baš, nisam baš nešto socijalna. Iskreno da vam kažem, do skoro nisam ni mogla da idem u teretanu jer nisam imala vakcinu. U tom nekom periodu mog života, koji se, sad sam trenutno u tom periodu, dakle, preferiram vežbanje kod kuće. To mi je nekako sad najlakše, najopuštenije, najbolje se osjećam kada uđem u sobu, tamo gde mi je moj bicikl. Zaista nije reklama, uzela sam ga za reklamu, jeste, ponuđen mi je za reklamu. Međutim, ja sam se toliko navukla na taj bajs i toliko volim da radim, da treniram na njemu, da prosto sad to više meni nije reklama, nije to sad prosto nešto što stvarno lično obožavam, a to eto, ne može niko da mi plati. Bajs svaki drugi dan, svaki drugi dan, zavisi recimo 2 dana radim, 1 ne radim, 2 dana radim, 1 ne radim, tako otprilike. I jedan set trbušnjaka, imate puno vođenih treninga, možete da birate koji vam odgovara. Meni je to bilo strava, zato što je svaki put bilo drugačije. Svaki put neko drugi vodi trening, drugačiji intenzitet, drugačija muzika, stalno vam govori šta da radite. Dakle, tih pola sata, 45 minuta, konstantno sam, da kažem, animirana kroz treninge. Meni stvarno treba animacija kad je trening u pitanju. I zato je ova stvarčica idealna bila za mene. To je bila moja priča o tome kako sam se ja rešila tih nekih prvnih 3 do 5 kilograma sa kojim sam se borila. Dakle, ljudi, nema tajne, ne zanosite se. Direktno suočavanje sa problemom, bez improvizacije, je jedini način da se rešite kilograma viška. I naravno, pre svega, 3 litre vode dnevno. Žao mi je što to moram da vam kažem, meni je to isto jako teško, ali na ovom režimu na kom sam ja sada i koji ću vjerojatno do kraja života da pratim s vremena na vreme, je da 3 litre ne mora da bude 3 litre vode. To može da bude jedna ceđena naranđa u 800 ml vode, dakle to je već 1 litar tečnosti, drugi litar je litar čaja i treći litar je voda. Ide to nekako, ja stvarno imam čitav život problem s vodom i sa unosom vode, sam ovako uspela da ispoštujem te 3 litra. Tako da, ljubim vas puno, nadam se da mi je ova priča bila od pomoći. A vi eto, ako ste danas dobre volje, lajkujte, pretplatite se i pišite mi u komentarima kako vam se dopada ovaj video i šta biste voljeli da vam, o čemu da vam pričam idući put kada se budemo družili. Meni je ovo super, ovaj YouTube, i mislim da je uloga svakog od nas da ukoliko ima neka dobra iskustva sa nekim stvarima, da to nesebično da ljudima koji ga prate. Drago mi je ako sam uspela da vam ovo malo približim i da otvorim oči nekima koji su spavali. Ljubim vas. Dakle, evo kako se priprema dijetalna musaka od karfiola po receptu Rijane Petrović. Crni luk smo prodinstali na vodi, dodajemo mleveno meso i juneće, što manje maso, znači što postnije. Potom dodajemo sitno iseckani celer. Dakle, ide drška celera, opa. Sve radim sa jednom rukom, snimam, drugom rukom stavljam, tako da to ćemo sada malo varijačom rasporediti, prodinstati u stvari. Evo, meso smo prodinstali, stavila sam dakle papir za pečenje bez ulja, nikakvo ulje dole. Papir za pečenje, karfiol jedan red, preko toga ću sada staviti red mlevenog mesa, pa ponovo red karfiola i ono čime ću da zalijem ćete videti. I evo ga karfiol koji je naređen preko mesa, mlevenog mesa. Ovo ovde su 3 jaja, odnosno 1 cijelo jaje i 2 belanceta koje sam pomešala sa 2 deci jogurta i sada ću ovo preliti sa ovom mešavinom.